desni, desni. Al sam ga naučio. Taj neće biti gladan. A evo ljudi, napredujemo, radovi idu, borimo se. Borba živa. Tek sad vidim koliko su mi obrve požutele od sunca ovde. Na Divčibarima smo na 1000 metara nadmorske visine. Uopšte nije vruće, to je sunce sija. Ti ne osjetiš da je vrućina, a ono, sav sam evo izgoreo, ne samo ja, nego svi. Ali super je, znači vazduh je kiseonik, dišemo. Kao da smo otišli na neke pripreme. I tako, napreduju radovi, nažalost ne mogu da snimam. Krovovi su malo komplikovani, nisu komplikovani, nego teren je malo i krivi i tako, strmo je dosta, 45 stepeni. Ali snimit ću sigurno na kraju nešto, čisto da vidite. Žao mi je, krenut će, samo da završim ovo što sam obećao mušterijama, pa će biti više video snimaka. Teško mi je i da radim i da snimam, nećete vi meni zameriti, ali evo ga, tu smo. Znači, Davida sam naučio zanat, mislim učim ga još, ceo život se čovjek uči. Lepo to njemu ide, seče. Naučio je da seče, naučio je da računa, ima tu još puno da se uči, ali neće biti gladan sigurno. Još izdržat ću ga još 2 godine dok ne završi školu i onda ga prepuštam samom sebi. Puno pozdrava sa Divčibara. Vidimo se u... Biće videa, ćao.